Pozdrav svima ljudi, dobro došli u video. Danas u video, kao što možete vidite, radimo izazov. A to je izazov 24 sata u plavi. Jebote kuća. 24 sata u zelenoj boji, tako da ovo će biti najteži izazov. Jer ću morati da jedem zelene stvari, morat ću da pijem zelene stvari, morat ću da se presvučem. Ali ljudi, pre nego što počnemo video, morate da lajkujete video, da se subscribe-ujete. Tako da ljudi, idemo sada da promenimo, kako se zove, odelo. Morat ću sad totalno da padnem, totalno da promenim sve. Također ljudi moram i kosu. Prvo, znam jedan trik kako da imate zelenu kosu i to onako svoje dobrote. Vjerovatno svi znate. Green. Ja moram uvijek da pišem green boy pošto mi izlazi ženske stvari, a ja nisam žensko, ja sam muško. Ovaj duks, dobar duks, brate, jer vam se sviđa. Vjerovatno. Taj duks je dobar, znači idem sad pantalone. Green. Moram boju gledati jer mi izgleda... Ne bo, kakav green bo bre? Green. Boj. Tako ne. Ovo su dobre. Ovo mi se baš sviđaju. I sada samo da uzmete kosu. Prvo uzmete, dobro, verovatno svi znate, nemojte da uzmete zelenu, ali uzmite crnu, pa onda posle obojite u zelenu. Evo, crna kosa, moram odmah, jer u videu onda ima zapravo, ako ne izdržim ljudi boji da budem ceo dan u zelenoj boji, onda, jel ako pogrešim, video se završava. Dobra kosa, brate. Sad sam skroz zelen. Još što mi treba jesti neki zeleni auto. Gde da nađem zeleni auto, brate? Ljudi, jer ima... znam! Vidio, motor zelen. Ovaj. Quad. Uzimam, vidimo ovaj quad i sedamo i vozamo ga. Šta ovo? Možemo da stavljamo stvari. Čekaj, ne! Jo. Nešto odnuzem. Nešto zeleno. Pare, cash je zeleno. Tako da ljudi, idemo da nabavljamo kuću i ima da stavim boju u zelenu, tako da ne možete vi da mi pričate baš šta ja pričam. Dobro, idemo i tako da obavezno opet vam kažem, ali šta ja... Moram iz početka da Kvade moj, kako ću te prebijem. Hajde bre. Okej, tako da... Ja sam koristio onaj plavi skin, ali možda mi se ovaj svidi i budem ga koristio opet. Šta? Neću bre. Nemam VIP. Nemam VIP. A volim da ga imam. Nije ništa smešno, Luka. Dobro, idemo, evo ovdje kuća, tako da javljam se kada nabavim neku super kuću. Ljudi, evo moji kuća. Stani. Zatvori. Da samo zatvaraš. Nego, da kažem, ću stavim ovdje. Ne mogu, onda ću stavim ovdje. I tu ću stvorim, malo da usporim. Malo brzinu da usporim. Meni neko ima da uđe u kuću, ima da me provali. Majke mi vam kažem. Ovo će vjerovatno da se pitao što ovo je samo zeleno, možda voli samo zelenu boju, pa... Ko voli zelenu boju, neka piše dole u komentarima. Ja sam je prije volio, ali više ne. Sad je crna najbolja. Ma ne! Šta je radim? Ovdje nikad nisam bio. Kada je na prostoriji ili... Ne,
Ok. To nekad nisam ni vidio tu. A nekad nisam ni kupovao ovu kuću, jer wow. Jo, boja! Boja kuće, boja kuće! I... Šta bro, ovo nije zelena? Što me skemate, ljudi? O, alo! Što me skemaju, ljudi? Da nema zelene boje. A, stao je. Comparison. Oni meni našli da zezuju. Opet šta? Što mi tako staješ, ajde! Ajde, na primjer, plava, pa se... Šta ti je, bre? Neće, ljudi. Barem imamo zelene pare. Pa te pare svuda. Ajde više promeni boju, ne mogu da čekam. Brzi kada bakujem. Bukvalno brzi kada bakujem. Znači, ajde promeni boju. Ne vezi moj. I ovako kuća se ni ne važi. Nice. Moram da resetam. Moram da resetam igru. Vidimo se ili kada opet uđem u igru. Evo nas, ljudi, kao što možete vidjeti, opet sam ušao u igricu. U igru u Brookhaven. Jer mi se malo prebagovalo. Šta je ovo? Mami, tati, premium. Zvukam neki. Idemo da izaberemo, na primjer, ovu kuću. Ova kuća je mnogo dobra. Tako da, boja kuće, čekaj da zatvorim. Boja kuće, bude zelena, evo vidite već tamo da je zelena. Zato što imamo izazov zelena boja! Ništa nije smešno. Jer ovaj auto mogu da... Free za 15 minuta već. Možda gledam neku reklamu za to. Da neću da gledam. Evo ga, moji. Jedino to mogu da koristim, jer ne znam šta je, ne znam koje auto još ima za ovo. Ajme, pusti bre! Mora da kucam zelena kosa. Green boy. Može ovako neko. Može. Ima zelena jedna moja kosa. Ovo mi se baš sviđa. Tako da ljudi, mislim da će sve žene da se zaljube u mene. Zaljube u mene. I ovo je naša zelena kućica na krovu, na mestu. Samo da vam kažem da uskoro ide pesma o Partizanu. Da, Partizanu. Partizana je... Sorry. Partizana je čije to... Znači ovo je moj setup. Ja bih volio da imam u svom životu golden play button. I silver play button, zapravo nemam ništa, ljudi, nemam ništa! Ajde malo da igram igricu. Hoću Roblox! Šta je? Hoću Fortnite. Došlo Fortnite. Ne, ovo je PUBG. Hoću PUBG. Neće sad da dužimo. Ljudi, evo nas. Opet. Znači, ljudi. Moram sad neke zelene stvari da ne znam. Ljudi. Moram se nešto zeleno da uzmem, jer nemam pojma šta se uzmem. Imamo voza bebe, ali nema ništa. Pare, jedino. Jedino su pare zelene. Moram da uzmem nešto da jedem. Da, baš sam gladan, ljudi moji.
Tako da idemo da vidimo šta ima. Hoće zelenu jabuku. Tako. Njam, njam. Njamić, njamić. Vesti o Sari. Smrdi i prdi u školi. I samo maltretira Kristijana. Što je istina, ljudi. Da, istina je, baš istina, brate. Šta sam čuo? Nešto se napolju čulo, ljudi. Šta? Ljudi, dan je, tako da idemo sad da nešto da radimo. Po danu, tako da... Što je zapravo istina. To je zapravo istina! Samo da mi se nije se možda mi se nije, da mi se slično reći. Znači idemo ljudi, nešto mi se dešava sa ekranom. Dobro, nešto se čuje! Šta je ovo? Misliš da ćeš mene da se otarasiš, majmune jedan? Ko je ovo? Ko si ti? Gde me gledaš? Gledam te na kurac. Šta bre? Valjda vidiš da sam pored tebe kući. Ja ne vidim nikog. Šta možeš me desiti? Kogo da si? Morat ćeš da prebiješ Saru. Dobra, ajde, to si sad diplomiraj, djeca. Dobra, ćao. Dobro, mi neka pretnja, sad mala, ali nema veze. Idemo sad na pljačkamo banku. Da. Pare su zelene i idemo na pljačkamo banku. Jer su pare zelene. Ne znam šta ima još zeleno. Zeleni smuti. Alaka, hvala. Treba mi stane za budžet, za pare. Treba mi stane pare. Ok, banko. Ja preskočio sam banku. Ok, ovo je znači Vojvodina. Normalno samo da uzmemo oružje. Pištolčinu, tamo neku. Ajde, na primjer, pištolj ovaj neki tu. Ajde, na primjer, ovo. O, po! Šta će oni da vidi? Ja nemam kartu. Moram da uzmem kartu. Zelena karta! Zato sam i otišao u banku, zato što je zelena karta. Okej. Ajde, briši pare. Ja ćemo sad... Uzimajte ljudi bombe. Bežite ljudi, uzimajte bombe i bežite. Beži! Kako se baš ne otvara ova banka? Ja zaboravim kako se otvara banka. Banka mi zaboravim kako se otvara. Ne znam. I ovako imam pare. Jao, uzao sam primjer kod nije zeleni. Jao! Pederu, jadan. Nisam peder. I plan za krađu banke nije uspjelo, tako da... Obavezno mi ljudi pišete koja sljedeća boja obroke imenu da bude, tako da... A jebem. Jebem ti, mamicu ti jebem. Ljudi, imamo problem. Zaglavio mi se jebani motor. Quad. Sad ne mogu da ga vozim. Bar imam jabuku. Ja, ljudi. Samo da vam kažem jednu najbitniju stvar. Uskoro izlazi novi Varsity Dux.
ali ovog puta će biti u prodavnici i na firstcity.com shop, ali i dalje se nije otvori, tako da morate da čekate. Čekate. Upao sam u vodu, ljudi. Ja! Sad ću imaj da obeležim da sam upao. Tu sam upao. Bežamo. Dobro, imamo sada... idemo kući. Da se odmorimo. A kako će idemo kući? Jao, jebeni motor, jao. Motor, šta mi radiš? Jao, i kazno. Ljudi, zašto? Vjerovatno se pita zašto prvi put san u vidima, zašto me nervira ovi glupi Roblox. Ne znam zašto ga igram. Dobro, ljudi. Promijenio sam nalog, tako da možete slobodno da uđete. Ali, možete slobodno da me invajtete. Ja sam zavisno grobar 1, tako da mi otvori pazubre odmah. I ljudi, mislim da ovaj video može da se završi. I to uz jedan lep facecam. Da. Ne znam da li još da se otkrijem ili, ali toliko me mučiš, tako me ćale prebije. Da šta ljudi, neću još da se otkrijem, a ću idem da spavanjac. Ćao! Suhuhu! Ljudi, zašto je crno sve? A jebem ti. Alo bre, majmune! Majmune! Ban. Ej, jebem ti, Amara. I ovako imam pare. Imam kreditnu karticu, pomogu. Aj sad marš mi sobe! Ja sam, brate, lud. Majmune, jedan... Sad će viš ban. Zujem ti iz kuće, majmune jedan. Zato se gasio svetlo, brat. Alo, bre! Mi stavio crno. Jao, neću budem u crnoj boji. Nije važno da sljedeći video mora da budem u crnoj boji. Jao! Ljudi, šta se sad pretvorilo u ovo? Znači, idemo sljedeći video da budem u rozoj boji. Nemoj se smeje, ljudi, svi! Još ako mi budu gledali, moji drugari budu gledali video, još da mi se smeju. Jao, ljudi! To je Serbo Sari, sad ćeš morati da glumiš Saru. Molim? Ne pada mi na pamet da glumim. Ljudi, šta je ovo? Neće budem zelen. Roz. Promeni mi boje, molim te. Neću nikako. Znači je ban. Ili 100 Robuxa. 100 Robuxa! Ti si mi oteo Robux ili? Ma ne. Mislim da, ne. A jebem ti mate. Jao, ljudi. Jao. Još sam opljačkan, a sljedeći video mora da bude u rozovoj boji. Jao, ljudi. Ako ne ispuniš izazove sve koje ti ja dam, onda ćeš biti pravi haker. Čekaj, pa to zapravo nije toliko loše. Ali neće budem u rozovoj boji, promeni mi boju, molim te. Ne može. Sad moraš da promeniš boju. Aj, jebem ti, mater, ti jebem. Ljudi, ovaj video će biti 2 videa u jednom. Neću. Ljudi, šta je ovo? Neće baš haker. Ma hoću budem haker. Onda. Onda šta? Onda kreni da se oblačiš. Ajo.